Pozdrav ljudi, GT ovdje. Danas snimamo novi klip, novi gameplay. Danas ću vam pokazati Yuga Coral 55 zastava. Da vam ga pokažem sad. Kao što vidite, on je ovdje, malo mi laguje dok prilazim ka njemu. Ako želite da vam pokažem kako da instalirate i skinete ovaj mod i da ubacite, lajkajte i subscribeajte se. Idemo u Yuga, malo da se provozamo. Kao što vidite, Yugo je rađen za race ili trke. Ima samo jedno sedište. Vidimo koliko može da razvije max. 240. Kao što vidite, neki race volan je. Imate tu gume malo ispupčene, ali dobro. Ne znam šta piše, Coral 55. Pardon. Table su PP, SRB, Yuga. A da ima neka dva velika zvučnika. Idemo u Yuga. Da se malo provozamo. Prvatno ću ubaciti pesmu od Stubera, vozim se u Yugu. Idemo sad malo da se provozamo. Kao što vidite, Yugo dosta dobro razvije, tako da idemo na aerodrom da ga probamo. Yugo je ubačen, odnosno replaceovan umjesto Infernusa. Kako mi se ovo otvara? Ne znam, nije, ali dobro. Možemo i okolo, da, možemo i okolo da uđemo. Nisam ugradio nitro, nisam ništa ugradio. To idemo posle da vidimo može li šta se buđi. Idemo da stanemo tu na crtu. Inače Yugo baš dobro drifta. Tu negdje možemo da stanemo. 3, 4, sad. Yugo baš dobro ide. Ali posle ćemo da mu nadogradimo nitro. I ako mu budemo mogli hidrauliku i još nešto, vidimo kako će tad da izgleda. Yugo baš dobro razvije. Idemo da izađemo iz aerodroma. Idemo da buđimo Yuga. I polako se približavamo ka buđaoni, gdje buđimo kola. Malo da nas udari. Ako želite, nadam se da ovo mi se rekao, želite da pokažem kako baciti ovaj mod. Šta ovo je, Juri? Znaš kad će me stigne ovo Yuga. Ako želite da vam pokažem kako da ubacite ovaj mod, stisnite subscribe i lajkujte video. Baš sam video veliku podršku na ova 3 klipa. Evo ovdje buđana. Idemo da uđemo. Posle ćemo nastaviti priču. Idemo prvo da nabuđimo kola. Evo, samo imamo ovo, ne znam da li... Ne enter. Ne znam da li možemo... Ne znam šta se teo da kažem. Da li možemo da boju stavimo drugu. Možda i ne možemo, ne znam. Da, ne možemo drugu. Nije bitno, evo stavit ćemo ovako šut, ko što je bitno. Idemo nitro, idemo da stavimo puta 10. Ne znam, da idemo sad ovo. Da, ništa se ne menja. Sa fenom, dobro, to nećemo. Idemo hidrauliku da probamo. Yugo izgleda isto. Baš ono isto.
I kao što vidite, nabuđili smo juga, ali dobro, ništa se ne primećuje. Da vidimo sad kako radi hidraulika. Baš je dobro izgleda sad jugo kao džip. Levo, desno. I ovo je lupi taksi. Lupi taksi. Gledajte kako jugo lepo pleše. Evo nas kod aerodroma. Upalit ćemo hidrauliku. I idemo, vozim se u jugu. Idemo malo po gasu da damo ovdje. Jugo stvarno je... Emite se, krećemo, a možda i nećemo. Idemo! Vozim se u jugu, vozim se u jugu. Gledaj vamo bajo jer kruziram u jugu. Vozim se u jugu, vozim se u jugu. Pažljivo pogledaj dok vozim se u jugu. Baš kad mi snijam po noći. Ali dobro, nije bitno. Idemo. Vozimo se. Ne znam zašto nema ovdje aviona da sleću, ali... Dobro. Ajde mi polako da odjavimo ovaj video. Hvala što ste uživali gledajući. Vidimo se u neki drugi čas.